Ćao, čao, ja sam Aleks i dobrodošli na moj YouTube kanal. Danas ću vam pokazati kako sam ja dobila izgled. Nije toliko komplikovano, možda vam ovako deluje. Igraću se sa Natural Lust paletom od Too Faced, i sa još jednom paleticom, to ćete videti kasnije. Ona mi je posebno draga, zato što sam ja veliki fan rumenila. Da. Pre nego što uđemo u ceo video, ja imam ovde jedan video, zove se ombre šminkanje. Ovaj video se zove ovde ombre šminkanje lako, ovaj drugi dole. Ja sam u ovom videu pričala o mom iskustvu sa trajnom šminkom, kako i to, kada i gde sam uradila, i da nije baš ispalo onako kako sam ja zamišljala i nije ispalo fino i lepo. Navela sam ime osobe koja je to radila. To je stvarno nebitno, nisam trebala da kažem. To sam podelila sa vama samo zato što da vi ne bi napravili tu istu grešku. Znači, ako želite da uradite trajnu šminku ili nešto na svom licu ili neku korekciju nevezano hirušku ili čak i obrve, generalno uvek saznate što više o tom salonu, o tom artistu, o tom umetniku, o tom doktoru. Vidite da li neko ima iskustvo s tim, pročitajte na internetu, raspitajte se, dobro se raspitajte pre nego što odete, da ne bi posle bili kao ja nezadovoljni rezultatom, da se posle ne bi kajali, ili kao ja da ne bi morali da idete na lasersko skidanje, mislim. Pritom sam ja radila lasersko skidanje eyelinera koje je jako bolno. Ok, deluje, stvarno vredi svaku paru i stvarno briše, ali ne može iz prvog puta, generalno ne može i jako je bolno. Znači, još jednom da ponovim, nikakav hejt, nešanje prema toj osobi, generalno mislim da je to osoba čak i zatvorila salon, znači ništa prema njoj, ništa loše, ne, samo sam ovo podelila samo da bi vi naučili nešto iz mog iskustva i na mojoj grešci. Da ne kukate kao ja na YouTube. Odemo u video kako sam ja dobila ovaj izgled. Kao i uvek počinjem sa bazom za senki, koristim ovu od Maca, Paint Pot. Izgleda ovako. Nijansa je Painterly i koristim svoju Nixovu četkicu. Nixovu četkicu je broj 27. Naravno, kao i uvek, ako vi nemate bazu za senku, može da prođe i korektor. Mada ja nešto najviše volim bazu i stavim i mirna sam, to je to. Setovat ću sa MAC Prep and Prime-om, ovim puderom u prahu. Koristit ću četkicu od Blush Makeupa broj 3, izgleda ovako nekako. Samo ću malo da utapkam. I generalno inače uvek uradim prvo oči, pa tek onda posle lice. Nekako mi je lakše, za slučaj stvarno nešto da preleti, da imam nekako padanje. To je to, lakše mi je. Pre nego što krenem u ceo ovaj video, ponovo ja bla. Jedna devojka mi je ostavila jedan divan komentar na ovo ombre šminkanje. Hvala joj, Marija Bojić, da je slučajno naletela na mene, da se iznenadila, da je prijatno me slušati. Mislim, stvarno hvala joj od srca. Napisala mi isto da možda snimim neki video tipa story time, da me više ljudi upoznaju. Ja sam razmišljala o tome i želela sam da snimim tako nešto. Mislim, gledam sad malo više ovako da pričam dok se šminkam, pošto inače još jedna stvar, ja nisam profesionalni make-up artist, meni je ovo samo kao hobi. Imam ovaj video, kanal, eto čisto malo da se igram, da se zezam, ja volim šminku i to je to, jednostavno, stvarno, ja nema veze sa šminkanjem. Ok, išla sam na privatne časove kao profesionalnog šminkera i to je sve. To je moj, nemam veze sa šminkanje, ne šminkam, stvarno, nikoga, čak ni mamu. I Mariji, stvarno joj hvala i razmišljala sam o tome da napravim kao neki story time, pa slobodno ostavite u komentarima ako bi želi, možda je više da pričam o sebi ili o nekim segmentima ili nešto tako, tipa šta mi se desilo dok se šminkam, ili možda nekakav vlog da uradim, tipa šta ja radim preko dana, ja ne znam da li će ikog to da zanima, a i mene malo onako sramota još uvek, da. Ok, da vidjet ćemo, hvala još jednom na divnom komentaru. Danas ću koristiti od Too Faced Natural Lust paletu, ona izgleda ovako. I imam još jednu novu, imam od Scott Barnesa, paleta za rumenila. Sad prelazim na ovu Natural Lust paletu i nešto se razmišljam, da li idem u naranđasti kao i uvek, ili možda neki rozikasti. Ajde, krenut ćemo s ovom ovde roze bojom Take the Cake i uzet ću Morphe četkicu M535. Uzimam ovu roze Take the Cake. Ova paleta, mat se ovako divno blendaju stvarno. Šimeri, tu i tamo. Nisu baš, kao da nisu pigmentovani. A je neki kao da su
da ih stavite preko senke, onako kao toperi. Da, toper. Nešto kao tipa iznad da stavite. Mislim, ovako čudno je. Ja volim boje, zato što je baš onako lepa, neutralna paleta Mislim i sa topla neutralno. Ne znam nija kako da vam objasnim, lepa je. Ali ovo da je neki kvalitet, neki poseban, i nije. I okej, uzimam ovu sledeću boju, Come and Get It. Stavit ću na istu četkicu, ali ću da idem malo niže u ovaj procep ovde. Sad u vezi ovog stvarno prošlog videa, još jednom ću da ponovim, ja nikog nisam želela ni da uvredim, jednostavno samo sam želela da ljudi, da podelim svoje iskustvo, zato što to vam je, kad se odlučite za tako nešto, to vam ostaje na licu, mislim, ljudi vide. Naravno, kad uradite eyeliner, to se vidi, jer ljudi malo da prvo gledaju lice, gledaju u oči, ne znam kada vide, zar ne? Neće mi gledaju lakat, Ovo ovdje je Spank Me, brown boju, ne ovu crnu, nego brown. Uzimam Sigminu četkicu E33, ona izgleda ovako. Originalno ja imala samo 3 Sigmine četkice, 4. I onako fino su se pokazali. Mada ja volim Morphe, ne znam, zato što imaju od prirodne lake i onako ima miks i Morphe-eve četkice stvarno fino blendaju. I nisu ni skupe. Samo što je malo gnjavaža, u Srbiji naravno ne možete da nađete, morate da naručite. Oni imaju i od prirodne dlake, imaju i naravno sintetičke. Ove od prirodne dlake kad perete morate da uvijete, kada ste oprali četkicu morate da uvijete, da srolate u papir. Mislim, ja generalno srolam u toalet papir da bi ostao takvog oblika, da se ne bi onako rasprđala. I ovo pakujem ovde u brown boju. Malo pakujem, malo blendam. Ne znam, pokušam da dodajem ovu brown boju, ali nešto baš čudno izgleda, jel da? Kao da se ovde zalepila u nje, ne znam. Prelazimo na ovu boju ovde Hot Trot. Sa istom Sigminom četkicom i preći ću preko svega ovoga. Ne znam da li je ovo do boje ili do čega. Možda je samo do senki. Mislim, stvarno ne valja. Da, definitivno sam imala problem sa prethodnom senkom, nije dovoljno pigmentovana i nekako neće da se izblenda i sve vreme kao da se zalepi na jedno mesto, ne može se izblenda, ne može se sklone iz tog mesta, znači nije dobro nikako. Evo ovako, vraćam se nazad s ovom rozom ovde, Come and Get It. I Morphe-eva četkica M535 i prelazim gore preko ovoga. Ne znam, jako čudno mi deluje, ja ne mogu da vam objasnim ovo. Stvarno. Čak i meni uživo, nije ono kao da je flawless. Nije da je nego onako, ne znam, ni ja. I ovde dodajem malo na početku roze. Pomešat ću ovu Hot Trot i ovu Spank Me. Ovu kao crvenkastu brown i ovu brown i dodat ću ovde još malo. I ovde ću da napakujem. I ovako radit ću cut crease, uzet ću meko korektor i uzet ću malu sintetičku četkicu. Našla sam je negde, ne znam nije gde sam je našla. Krećemo odavde. I pogledam gore. I sad polako razlačim ovaj korektor, ne dodajem više nego samo razmazujem preko kapka. I to je to gde se ocrtalo prilike tu liniju.
Ovaj cut crease uopšte nije komplikovan, samo dok se malo uvežbate i obavezno koristite sintetičku četkicu i neki korektor koji se lako razmazuje. Kod ovog korektora mekovog, on je divan za ovo stvarno. Za pravljenje ovog cut crease, ja ne znam kako se na srpskom to zove. Divan je zato što se onako razvuče se fino, blenda se. I ne suši se brzo. Uzet ću ovu Sex Drive boju ovde treću kao rozikastu. Stavljamo ovo ovde na sredinu. Koristim četkicu Eco Tools, ali mi to nemamo. Čini mi se u Srbiji, nigde ne može se nađe, tako da zato vam i ne pokazujem. Ok, zeznula sam se, uzela sam najmanju moguću četkicu koja mi je trebala za ovo između, no ok, ovo istina. Uzimam ovu malu, istu sličnu četkicu, da li je ona iz Sephora? Jeste, Sephora na broj 15, poprskaću. I uzet ću ovu Opsa Daisy zlatnu boju. I uzet ću ovu ovde zlatnu boju Opsa Daisy. I tu ću ovde na unutrašnji deo kapka da stavim. Ovdje se vraćam sa ovom rozikastom Sex Drive, čisto da ih izblendam zajedno. I vraćam se sa Sigminom četkicom i uzimam ove dve. Znači, mešam ih i u ovaj ovde deo prelazim ovde. Čisto da budem sigurna da se onako fino preklapaju. Evo me nazad. Malo sam stavila tečnog pudera i korektora i ovaj tečni puder je jako fino, ovo je od Maybellina i vrlo je jeftin, to mi se sviđa onako, ali lagan je. Sredna je pokrivna moć, onako nije uopšte jak, čak ono kao light to medium, što bi se reklo. Mislim, vidite, vi opet možete da vidite, ali ovako za svaki dan je okej. Imam novu četku od Maca, 150S, ovako izgleda. I koristit ću da stavim ovaj Hulin bronzer. Ovako izgleda Hulin bronzer, klasični, od Benefita. Baš mi interesuje kako će ova četka da se pokaže. Da, onako, baš dosta uzima. Ja se izvinjavam stvarno što je sad meni lice malo u katastrofi, ali šta da radim. Dobila sam na poklon neke kao tuferčiće da natopljene salicidnom kiselinom i još nečim, čini mi se salicidna i laktilna kiselina, tako nešto, i to koristim. Svako večer čistim time lice, to mi je moja divna Jelena odavde poklonila iz Atine. Jelena, ćao, nji, hvala ti. Ali to malo deluje onako, kako se zove, to je više kao hemijski peeling i onda se malo podigne koža i sve. Očisti kožu, ali mislim, koža jednostavno onako otpada, što bi se reklo. Ja radim peeling redovno, ali ne vredi. Vidi se, dobro je napredovno. I stavit ću samo ovde malo gore, kao i ovde. Baš me zeza ova kamera. I ovako ovde u vrat ću da sve izblendam. I možda malo ovde. Da smanjim ovu moju bradu. Ja sam inače Aleksandra, imam 27 godina, živim trenutno u Atini, malo sam u Atini, malo sam u Beogradu, pošto sam ovde udata za Grka. I da, to je to. Studirala sam na višu poslovnu i završila sam i posle sam na drugom univerzitetu završila 4. godinu. Radila sam svašta nešto kao konobarica, ne znam, nija haos. Svakakve neke poslove, čak sam radila na brodu. Volim da idem u teretanu, to obožavam. I trenutno nemam posao.
ovo imam samo ovo YouTube, to mi je hobi, pošto od toga stvarno ne zarađujem, mislim. A i ne očekujem ništa, iskreno. To je to, ovo je moj mali hobi. Ok, ajde da završimo donji deo, pa ćemo da stavimo rumenila. Prvo ću uzeti ovu Take the Cake, pa ću onda Come and Get It. I to ću stavim na Sigmanu četkicu broj E42, ovako. Sad ovde uzimam Come and Get It. Uzet ću ovu Morpheovu četkicu i malo ću izblendati ovo sve. Čisto onako malo da ga smirim. Uzimam Morpheovu četkicu E36, ona izgleda ovako male. I mešam ove dve nijanse. I stavljam ovde. Bukvalno jedna polovina ovako. Uzimam ponovo ovu Come and Get It ovde i blendam ovo sve zajedno. Pošto ovo izgleda malo jači, zato i mogu da stavim ovako više dole. To bi bilo to što se tiče očiju. Ja se izvinjam, ovaj video će ponovo biti malo duži, ali bože moj, koji moj pa nije video dugačak. Scott Barnes rumenila, dolazi ovako. Ja sam naručila preko lookfantastic.gr. Na sniženju je bilo, čini mi se, 50 evra, tako nešto. Paleta rumenila. Ali iskreno, verovali ili ne, isplati se. Sad ću vam objasniti zašto. Zato što ja imam 2 mekova rumenila koje sam platila po 25 evra. Znači, jedno mekovo rumenilo košta 25 evra. I okej, ja imam 2 mekova rumenila, to je 50 evra. A za 50 evra možete dobiti celu paletu. Divna. Znači, čak i ja prvi put je otvaram od Scott Barnesa. Inače, ko ne zna ko je Scott Barnes, slobodno izgooglajte na internetu, to je od J.Lo make-up artist. Naravno i od drugih poznate ličnosti. Stvarno je poznat, znači Jennifer Lopez, njen šminker, koji naravno ima svoju kolekciju, što četkica, što make-up. I to otprilike izgleda ovako. Ima ovde kao ovako nekako paleta izgleda. Mislim da se ne lažemo, divna. Čak i evo i dobijate ovih 6 različitih nijansi, 6 različitih rumenila, kao i 2 topera za rumenilo, Glow and Hoey, što bi Scott Barnes rekao, to su ovo ovde 2, ali ovo može da se koristi kao toper za blush, znači preko, evo mene, može da se koristi preko rumenila, kao i možete koristiti samo kao highlight. U nekom od sledećih videa ću svočovati. Pokazat ću vam i posvetit ću se više ovoj paleti, zato što danas video je predugačak i ja to shvatam. Ja nemam ni jednu čistu četkicu, što je najgrđe, joj bože. Idemo ovako. Uzimam ovu Morpheovu četkicu M581 i koristit ću ovu stranu koja baš ima najmanje rumenila na njoj. Šta da radim? Za današnji izgled. Ne znam šta bi kazala. Mislila sam da možda znam da pomešam ova 2. Strike a Pose and Crush and Blush. Da. Pa vidi se. Pigmentovano je. Baš je pigmentovano. Wow, ja ne mogu da verujem. Mislim, ja ne znam, iskreno ja obožavam rumenilo, generalno. Zato što rumenilo, dao vam nekako sasvim drugačiji izgled. Da, fino je. Ok, stavila sam sad malo više da bi videli o čemu se radi. I ne znam da koristim možda Glow and Showy. Ali prvo ću da uzmem četku da izblendam ovo malo. Sve. Čisto malo i uzet ću drugu istu četkicu i stavit ću malo Glow and Showy. Glow and Showy. Showy. Ja, hit. Au.
Ja se izvinjam zbog ovoga, ali još jednom pogledajte. Znači ima pigmente, ima sve, ja ne znam. Za ove pare, kupit ćete 3 kao jeftinija rumenila. Ovako imate celu paletu. I sviđa mi se, divno je, to je to. Uzet ću malo na četku i stavit ću i ovde. Ja sam oduševljena ovom paletom, kako se pokazala, koliko je pigmentovana. Mislim da stvarno vredi svaki dinar i koje mogućnosti. Ovo je slobodno neka naruči, neće se pokajati jer ovo je ipak Scott Barnes. Znači nisam očekivala nikakav manji kvalitet od njegovih proizvoda i to je to. Stvarno, moje tople preporuke bez ikakvog preuveličavanja situacije. To je to. Ja sam zaljubljena. Znači, Scott Barnes blush palet. Stvarno je divno, čak i cruelty free. I čak delo ima 20 grama. Delo je ovako tvrdo, fino, kvalitetno. To je to moja preporuka. Umesto 2 mekova rumenila, možete da dobijete celu paleticu i stvarno vredi. Jako je pigmentovano. Dala sam 3 puta bacila četku, videli ste i sami i to je ostalo sve. Čak se i vidi na ovoj mojoj mučenoj jadnoj kameri. Još jedna stvar, ovo nismo završili. Uzimam čistu četkicu, pencil brush, Eredue. Nema ovo u Srbiji kod nas, nažalost. Uzimam All Tied Up. Zato što Love Spark ima kao plavi moment, duohrom moment. To je taj fallout o kome vam pričam. I zašto se prvo radi zašto prvo radimo oči pa tek onda lice? Zato što će ovako nešto da padne i to je to. Nećemo ga skinuti nikad. Stavljamo ovo ispod obrve. Uradit ću ostatak očiju, eyeliner kao i maskaru, kao i veštačke trepavice izvan kamere i vraćam se. Mislim da ću čak i da uradim usne. Usne, nemam ideju šta ću da stavim na usne. Tako da to je to. Završila sam izgled. Mada nešto, Carmin. Koristila sam od Revolutiona. Nijansa je wow. Ovako izgleda. I sad ću dodati od Revolutiona sjaj. Bare All je nijansa, izgleda ovako. Revolution imate da kupite u Aleksandar Cosmeticsu. Pre ste imali generalno samo NYX, pa su onda oni prešli na Revolution. Zašto? Ne znam. Ja volim Revolution. Imaju neke fine stvari, stvarno. Posebno volim njihove karmine, sjajeve, kao i highlighte. Vrlo su pristupačni, jeftini, a super su stvarno. Pigmentovani su, odlični su. Nadam se da vam se svideo ovo video. Proizvode koje sam koristila, kao i moj Instagram i Facebook, ću ostaviti dole u opisu videa. I razmišljam možda stvarno da napravim neki time story, nešto, mada ne znam, i dalje ne znam šta bi pričala o sebi. Slobodno ostavite nekim u komentarima ako vas interesuje nešto, ne znam ni ja. Ne bi da vas morim, otko znam, kao je nešto pričam, kao, koga to interesuje. Da, možda uz neko šminkanje, nešto i možda neki mali vlogić. Iskreno lomim se. To bi bilo za danas. Sad ću da uključim svoj telefon čisto da vam pokažem na drugačijem osvetljenju kako izgleda make-up. Ok, evo me nazad Kao što vidite, ovo je nešto kao na nekom svetlu ring lightu. Ali dalje izgleda jako čudno. Mislim, jako izgleda svetlije. Ne znam nije kako da vam objasnim. Da. To bi bilo to. Nadam se da vam se svidao moj izgled i vidimo se u nekom sljedećem videu. Ćao!